Erasmus povelja je isključivo za visokoškolske ustanove i svaka visokoškolska ustanova koja ima jednu ovakvu povelju je u velikoj prednosti na one koje to nemaju. Šta znači Erasmus povelja? Erasmus povelja je u stvari priznanje Evropske komisije kao organa Evropske unije, gde je naša škola stavljena potpuno ravnopravno u sve srodne nama škole u Evropskoj uniji. Znači, naši studenti će moći na polovini svog studiranja sa delom položenog ispita, čak možda ne ni celim ispitom ili sa odloženim semestrom, moći da nastave svoje školovanje u bilo kojoj školi u Evropskoj, koja je u Evropskoj uniji, odnosno u onom programu gde se priznaju svi položeni ispiti ili predispitne obaveze, priznaju se kao da je bio student te neke tamo škole. To isto važi i za profesore. Profesori će moći da razmenjuju svoja znanja i iskustva sa profesorima u nekim visokim školama, čak postoji mogućnost i razmene i mobilnosti. Vi ste to radili u okviru Tempus projekta i ovo je, da kažemo, na neki način nastavak svega toga, odnosno još jedna mogućnost posle Tempusa, sada je Erasmus, da razmenjujete vaše iskustva između kolega, između vaših studenta, je li tako? Da li već imate nešto u planu za naredni period? Pretpostavljam da je ovo sve, da je ovo bila još motivacija plus za dalji period. Pa ja bih možda trebala da pohvalim kolektiv naše škole, gde smo mi paralelno sa apliciranjem za Erasmus povelju aplicirali i za jedan od Erasmus projekata, karijerno vođenje i celoživotno učenje, gde smo partneri na jednom takvom projektu i ako smo prošle nedelje, u četvrtak tačnije, dobili Erasmus povelju, istog dana smo dobili i uspešnu validaciju na jednom od projekata, tako da očekujemo u narednih par dana i realizaciju, odnosno pokretanje Erasmus Plus projekta. Ja mogu tačno da vam kažem i kako se zove, ali je to u prevodu na srpski, karijerno vođenje, celoživotno učenje, gde smo partneri sa još pet škola iz Evrope.